Maja Marinković i Marko Janjušević Janjoš svojevremeno su bili u skandaloznoj vezi, a ona je sada u realityju ponovo počela da ga zavodi. Tim povodom oglasio se njen otac Radomir Marinković Taki, koji je žestoko osudio ovo njeno ponašanje. Naime, nakon što je pre dva dana Marinkovićeva uskočila u krevet Marka Janjuševića Janjoša, rešena da ga ponovo osvoji, njen otac je doživeo pravi nervni slom. Pozlilo mi je, skočili su mi i pritisak i šećer. Maja će me u grob oterati. Zadrugu više ne gledam kako se ne bi stresirao. Šta će meni to u životu? Pita se Taki i nastavlja. Neka radi šta hoće, ali ako se pomjeri sa tim majmunom, na oca neka zaboravi, rekao je Taki Marinković. Maja će me u grob oterati. Takiju se slošilo kada je video ćerku sa Janjušem, doneo konačnu odluku. Maja Marinković i Marko Janjušević Janjoš svojevremeno su bili u skandaloznoj vezi, a ona je sada u realityju ponovo počela da ga zavodi. Ostaje nam da vidimo šta će se dalje dešavati.